Danas smo imali jako dobar razgovor u Ministarstvu inostranih dela Ruske Federacije, na kome sam upoznao naše ruske prijatelje i sagovornike sa situacijom na Kosovu i Metohiji, sa napadima na naš narod, sa pritiscima kojima je Srbija izložena po pitanju Kosova i Metohije. Informisao sam ih i o našim razgovorima koje vodimo, o pregovorima, nastojanjima i pokušajima da dođemo do kompromisa po ovom važnom pitanju, opredeljenje Srbije za mir. I mogu da kažem da smo zaista dobili bratsku i prijateljsku podršku za samostalno vođenje unutrašnje i spoljne politike i po pitanju Kosova i Metohije i po svim drugim pitanjima za Srbiju. Preneo sam zahvalnost Srbije i građana Srbije i Srba sa Kosova i Metohije za istrajnu i principijelnu podršku međunarodnom pravu, poziciji Srbije. Visoko se ovde ceni odnos koji predsednik Vučić ima sa predsednikom Ruske Federacije Vladimirom Vladimirovićem i na tome se temelji i dobra saradnja koja je sve jača. Ovde se ceni i poštovanje Srbije za poziciju Rusije u međunarodnoj zajednici, kao što mi naravno jesmo zahvalni njima za podršku po pitanju Kosova i Metohije. I veoma je važno da možemo na ovaj način otvoreno i prijateljski da razgovaramo o pitanjima koje su od nas za izuzetno suštinskog značaja.